Ćao svi, ja sam Sanja i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo da pričamo o proizvodima koje sam kupila u Ikeji. Znam da volite Ikea holove, tako da dosta smo pazarili što se tiče nameštaja. Neću vam pokazivati sitnice tipa, ne znam, hvataljka za meso, ono. Tako da, ukoliko želite da vidite šta smo to kupili u Ikeji i šta smo to izabrali da bude u našem stanu, ostanite uz ovaj video do kraja. Ono što ću vam prvo pokazati, što se vidi do duše i ovde, jeste upravo ova biblioteka ovde. Ja sam zaboravila kako se zove ova biblioteka, imaćete svakako fotografiju. Jako je lepa, ima dva, odnosno to je kombinacija nekoliko tih njihovih polica. Dopadaju mi se ovi kredenci gore, ne znam, ovde se oni ne vide trenutno, ali ja ću to pokušati da vam snimim, pa ću vam ubaciti i naravno snimke u ovom videu. Ima dva puta po ovaj dvokrilni deo. Obožavam zato što su staklena vrata, tu mi stoje knjige i različite zavrzlamice i tu ne pada prašina, tako da je to fenomenalno. Ovde u sredini vidite ovaj deo koji nema vratanca i tu sam ja poređala svoj kristal, tako da u svakom slučaju jako mi se dopada. Inače, nameštaj smo birali beli, tako da vrlo je efektna, lepa i što se tiče cene bila je vrlo pristojna. Ono što drugo vidite ovde u kadru jesu ove beržere, jako su udobne, preudobne su, ljudi, stvarno nekoliko puta sam čak i zaspala na njima, i plus ovaj tabure koji je ono neizostavan deo. Imam još jednu u fotelju, samo sa druge strane ne vidite je. Anđela je bila pre nekako, snimale smo video i ona je rekla da joj se ovaj kutak jako dopada kao kadar za snimanje, tako da ću joj poslušati, uskoro ću sigurno malo promeniti kadar. Tako da to je druga stvar koju smo onako od tih većih stvari kupili u Ikeji. Ono što je još negde bio naš izbor jeste trpezarijski sto koji je isto beli i mislim da je od breze ili tako nešto, ako se ne varam. Ostavit ćemo u svakom slučaju i link i fotografiju i snimak. Tako da to je sto koji je onako pa prilično velik klub sto i nalazi se na sredini naše dnevne sobe, tako da na taj način može fino da posluži i kada dođu gosti i kada smo nas dvoje sami. Ono što smo još pazarili jesu dodati za Kallax. Mi Kallax imamo već neko duže vreme, znate da su to njihove one klasične spojene police koje možete da dizajnirate po vašem nahođenju i izboru. Mi smo naš organizovali upravo na ovaj način, ja ću vam snimiti da pogledate, i jako je dobro došao, tako da Kallax obožavam, tako je jednostavan, a vrlo efektan. U Ikeji smo uzeli jednu dobru zezanciju koja se zove stoper, nisam ni znala da to postoji. U Orient Emporiumu smo pazarili jako lepu jednu stazicu, ali ona se kliže, međutim u Ikeji postoji kao mreža koju stavite ispod tih staza i staze se ne kližu i zaista to deluje, tako da to je nešto što je sitnica, ali što bih voljela da vam prijavim, da ja nisam znala, meni koleginica na poslu rekla da to postoji, tako da je super stvarčica i nam se pokazalo kao izvrsno. Ono što smo još pazarili u Ikeji jeste ormarić za kupatilo, vrlo jednostavan, a isto tako opet efektan. Ogledala su divna, tako da što se toga tiče, vrlo lepo i vrlo funkcionalno, što je najvažnije. Ono što moram da pomenem jeste da sam pazarila i toaletni sto. Toaletni sto je bio moja želja davnih dana i meni su moje kolege sa instituta skupile parice i rekli da je to namenjeno za ovaj sto. Ja prijavljujem da sam sto kupila i da uživam u njemu. Verujem da ću napraviti neku make-up kolekciju ili na primjer tur kroz moj toaletni sto. Tako da u svakom slučaju prezahvalna sam kolegama što su mi to priuštile i zaista u njemu uživam. Za svoj toaletni sto sam uzela i belu divnu stolicu, takođe u Ikeji, i na njemu se nalazi takođe ogledalo iz Ikeje koje je neverovatno dobro, ljudi, jako je onako teško, funkcionalno, veliko, lepo se vidiš, ogledalo je bombonica.
Za spavaću sobu pazarili smo dva Hemnes ormarića. To su meni najlepši noćni ormarići koje sam ja ikada videla u svom životu. Prelepi su, jako su kvalitetni. Bilo je malo tu problema da se sklope, onako malo su zahtevnije za sklapanje, ali su zaista prelepi i efektni i funkcionalni takođe. Na mom delu se nalazi lampa mojih snova koja se, znate, ono klik-klak, klik-klak, tako se pali i gasi. Prelepa je lampa, zaista je užitak uveče u spavaćoj sobi, pored tog stočića i te lampe, čitati knjigu, ja, dakle, uživanje veće za mene ne postoji. Dakle, prelepo, to je nešto što sam priuštila onako sebi i zaista u tome i uživa. Mislim, valjda da svi ljudi na svetu imaju iz Ikeje onaj stepenik drveni i njega ću vam snimiti. Jako je praktično, pogotovo što u kuhinji sad ima jako visoke delove i u plakarima koje ne mogu da dohvatim, pa se penjem. Vrlo je stabilno i bezbedno, a može da posluži kao pomoćni stolčić, tako da je to stvarno super stvar. I ono što bih vam preporučila još, ispod TV-a trebala nam je neka kao mala poličica za laptop, pošto povezujemo laptop sa TV-om, i pronašli smo za vrlo, mislim, pristojnu i cenu, jedan kao mali stočić, kao mala klupica, koja je koštala nešto oko 1000 dinara i to smo također pazarili u Ikeji i zaista nam je dobro došlo. Također, što se tiče lustera, uzeli smo jednu plafonjeru, reflektore, koja je isto iz ove kolekcije Hektar. Ova lampa je naravno iz Ikeje, prepoznajete sigurno, to je njihov onaj klasični Hektar, i iz te kolekcije uzeli smo i reflektore i jednu viselicu. Ja obožavam te viselice, spustila sam je valjda do poda, još malo je nisam spustila. Milan je u fazonu, dobro bre Sanja, sedim, jedem i ovde mi ovako sijalica, međutim ja ne odustajem, tako da smo pazarili i tu viselicu tamo. Tako da ja mislim da je to. Sada razmišljam da li još nešto možda imam. Mislim, kupovali smo te džabidže, ali to prosto mislim da nije vredno pomena, mislim renda za sir. I tako to stvarno mislim da nije. E, kupili smo super stvar, sad ću da vam pokažem. To je ovaj poslužonik drveni koji se okreće i jako je funkcionalan, praktičan, a prelepo izgleda. Vi na njemu možete poslužiti hranu, sendvičiće, brusket ili nešto, ili na primjer pizzu na njega, i ono se okreće. Jako mi se ovo dopalo. I kažem, kupili smo sitnice tipa korpa za veš, cediljka za sudove i tako dalje, ali stvarno to mislim da nije vredno, mislim da vam pominjem. Moje iskustvo sa Ikeom je odlično. Moj odlazak u Ikeu je moj praznik, ja Ikeju obožavam. Ja sam bila veliki hejter Ikeje, ono, nisam ni znala u suštini šta je to, i nisam odobravala dolaze kod nas Ikeja međutim kada sam prvi put otišla, uvek sam se jako rado vraćala. Nekako sam znala da će stan biti opremljen u tom stilu i zaista sam uživala u svakom trenutku kupovine u Ikeji. Mi smo poručivali ove velike stvari online, sitnice smo naravno išli tamo jer pobogu, mislim, moramo da idemo. Iskustvo sa njima je zaista ok, roba je bila isporučena u roku od 2 dana, ljudi, sve je bilo savršeno upakovano, sve je bilo tu, sve je bilo čitavo, tako da zaista tu nemam nikakvih problema. Ono što nismo platili pouzećem, platili smo karticom, oni ljudi naplaćuju mislim 10% montiranje od cene proizvoda, međutim mi smo, nama su montirali naši prijatelji, tako da tu nismo imali izdataka. Eto, toliko za ovaj video, ja se nadam da vam se haul dopao i da vam se dopadaju ove stvari koje smo pazarili u Ikeji. Pišite mi da li volite Ikeju i koji su vaši omiljeni proizvodi, evo moje ste svakako saznali, i Milanove. Moram da priznam i da muškarci nekako dobro reaguju na Ikeju, jer moj Milan ne voli da ide u shopping, nikako. Međutim, kad idem u Ikeju, primećujem da mu to čak možda negde i prije. Tako da eto, ja vas puno ljubim i pozdravljam. Ukoliko vam se ovaj video dopao, ja vas molim da ga lajkujete i da se prijavite na moj kanal, i ukoliko želite ovakvih nekih sličnih holova, pišite mi dole u komentarima i ja ću vam to rado snimiti. Do sljedećeg videa, puno pozdravlja i vidimo se uskoro. Ćao!